Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile teste da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jastivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati marshmallow i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravu vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svidjeli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno treba da paziš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali i ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj i uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti, bako gledaj, i ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj! O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne smeš da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mija. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow. Mija zna tajnu poznatog zlatnog odrezka od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga taj poznati zlatni odrezak. Pitam se hoće li se svidjeti devojčici. Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću, i ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri.
A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodat ću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji je dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god! Samo pogledaj ovo. Nevjerovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svidjeti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Nevjerovatno ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica je kroasan. O, bako, pa vi ste iz Francuske. Znate li kako se prave kroasani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za kroasane. Samo ostaje da ih stavim u rerno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan onda drugi ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zahleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept kroasana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato devojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatraju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Ja neću uspjeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodat ću Nutellu. O da, obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim kroasane. Kako su divne i rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanuo Nutellom da su kroasani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne kroasane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče, uspjećeš drugi put. Kroasani su se ispekli, došlo je vrijeme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv rez i mogu da zalim domaći skuvani krem. Dodat ću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli kroasani od brata izgleda užasno. A ne bih trebala da ih proba. Kroasani od bake su tako ukusni i slatki. A veoma su se svidjeli našoj devojčici. Wow, nevjerovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, kroasani od šefa zauzimaju prvo mjesto. Ja sam gospođica Guska. A ćao, devojke. Wednesday, vidi, Guska. Pa šta? Nasmeši se. Tako je bolje. Nacrtajte me, vreme je krenulo. Super, možemo početi. Prvo ću uzeti crnu boju i napraviti konturu. A sad ću obojiti nos. Nogice, telo i krila. Eto, divno. Baš je slatko. Obična guska je dosadna. Bolje nacrtati neko čudovište. Da, tako je. Cool. Ups, vreme je isteklo. Završila sam, pogledajte. O, odličan crtež, svaka čast.
A sad pogledajte moj. Oh, kakav užas. Ne, to ne valja. Enid pobeđuje. Dođi ovamo, dušo. Bravo. Drži, Enid. Pa dobro. Volim te, mali moj. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. A vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow! Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti i vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj, čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovdje. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo? Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme je isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka nije ispekla? O ne. Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobiješ kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide.
To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow, stvar. To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Ali ne sad tvoje. Hvataj. Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam picu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super! Moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza, a to je čudno. Enid, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu? Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno.